Kamara, me. Kama, che mi dai? Kama, Toni!
sa kao delija. Sad ili ljudi izbog nje. Arvici, Arvici, delo mogu ja ne. Petadare. A glavnice li ja? Meni kada u prvi? Sreći ti ti tu na troskama! Kaj mi je sad ovo zgodis? Mi se daj paspa mi tam i gde! Oskare mogi das. Eli Kovač je šedra, kao te odda ćemo kod da čemka. A tre snimke mi hal tigre, odda čem saka zbudu šta vi sad kuzeve voda. Ti ne ona šegor vode. A kje te vi žurnaliste, pa rešim dam sam urepa. Ne, to je drugo davino, neko je ta nuda. Direktor, a na vitari direktor ja nikde